Beogradskom sajmu kozmetike 8. i 9. aprila održat će se četvrti po redu Body Art Festival Srbije. Otvorene su prijave za takmičare do 1. aprila, pa molim sve one koji su zainteresovani da požure sa prijavljivanjem. Takmičenje se odvija u tri kategorije. Prva kategorija, koja je ujedno i nova kategorija, je Fashion Makeup. Ona će se održati u subotu 8. aprila na temu Pop Art. Druga kategorija, koja će se takođe održati u subotu 8. aprila, je Face Paint. To je jedna od vrlo interesantnih umetničkih kategorija gde se oslikava lice, vrat i bista. Tema ove kategorije je takođe pop art. Treća kategorija je ostavljena za nedelju i to je ujedno, da kažem, i najinteresantnija kategorija za publiku. Tu se oslikava čitavo telo, vrlo je specifična, daje umetnicima veliku mogućnost za maštanje. Tema ove kategorije je istorija umetnosti. Broj takmičara je ograničen, u svakoj kategoriji je po 15 umetnika. Žiri Body Art Festivala je jako interesantan. Prvi deo žirija, to je stručni žiri i stručni žiri je sastavljen od najboljih mogućih članova. Tu nam je predsednik svetskog žirija, gospodin Ernest Wieser, gospodin Alex Barendrecht, koji je inače organizator i predsednik svetske asocijacije, organizator svetskog festivala, znači ljudi broj jedan na svetu u ovoj našoj priči. Ono što je interesantno, ove godine dolazi nam poznati svetski face painter Nick Wolf, koji je inače jedan od najboljih umetnika u čitavom svetu. On nam dolazi iz Amerike. Biće jako interesantna i njegova prezentacija na samom sajmu. Od članova stručnog žirija biće gospodin Duško Mišić, poznati naš slikar, koji inače nas prati već dugi niz godina na našim takmičenjima. Jedna od specijalnih gošći biće gospođa Katerina Mijalković, koja je jedna od prvih organizovala body art festivale u Srbiji. Uspešne body art festivale u Srbiji. Biće naravno i javnih ličnosti koje ostavljamo za kraj, a oni su, da kažem, neka tajna. Sve informacije vezane za naš festival možete naći na sajtu bodyartserbia.com.